snimio je video! Da, prvi! Puštam! Puštam! Danas snimamo, šta Dragane? Optičke iluzije. Optičke iluzije. Tako. Jeste li ikad imali neku optičku iluziju? Ja sam skoro imao jednu iluziju. Ja vidio pred sobom ogromno brdo para. Aha. Ali tu bila optička iluzija što sam bio u banci i tu je bio kredit, ja digo. I to je optička iluzija da imaš pare, a nemaš pare. Pa kaš vrat? Pa vraćaj, moje unče treba da vrati. No, aj pušta, aj pušta, aj pušta, aj pušta. Inače, prije čega, basti like, basti subscribe, subscribe na drugi kanal, naručite majice, naručite kapke. Pogledajte prošle videe, pogledajte glavne video. Zoli like, zolajte, zoli brata, zoli sestu, zoli komšinicu. Podijeli s prijateljima. Daj mi ruteru naše ime i prijezme. Zapratite nas na Instagram. Idi u opštinu, stavi novu krštenicu, napiši. Moraš da napišeš, braco ga. Napiši testament i ostav nama sve. Tako je. Aj, puštaj. I, ako i kako, moguće se istetovira, braco ga je tačko. Sačka, ja kažem, i ako i kako, mislim, ako možete, mi ne tražimo mnogo da naručite i majice, znači... Ja, naručite majice. Da nisu džaba pravi. Na bracugaj.com, najbolje majice, predivne. Idemo, to je prva stvar. Uff, slika, nije vidio. Uff, pokušao čovjek da slika ovog skakavca na... Ja, šotar šajbi, aj... A izgleda ako Siren Head. Bukvalno ako Siren Head. Ako je Siren Head, no, kad je Siren Head ganio, to je išla lopatom udara, ali neće da odi. Da ti neko nestaje objašnjenje, bukvalno legitimno pomisliš na... Potom, da mi je neko poslovo na Viber, ja bi ga otjerao, da ne kažem gdje. Da vidimo šta je sljedeći video. Evo ga, astal neki, sofra. Pa kako ovo stoji? Ali ovo, ako ti budeš nosio naslov, ovo će ljudi po polomitbu, naš ljudi se napiju, padaju. Znaš da mi ovo imamo u studiju, sjedneš na ovo, polomiš ovo. Pa mi, to bi se kao nastavljalo sve živo. Dobra, ovo je fora kao da je iz jednog dijela, ali nije tjasno odakle, a zapravo kad se zagledaš ima... Da, ja, pa vidi konstrukciju. Samo ovo kad bi sjeo, slomio. Kako, ne, slomio, puklo bi to, kao ništa, kao grana suma. Kineski, neki slomio. Da vidimo dalje. Da li je okruglo ili kockasto? Kocka. Pa zapravo, mislim je krug. Jel sam prelama se svjetlost? A jedan tam kocka u... Prelama se svjetlost. Da li je ovo krug ili je kocka? Krug je, samo se prelama svjetlost i tako se vidiš, vidiš u gledalo gledaj, pa te ugledalo bi. I kad okrene ovako, kad je krug, vamo je kocka i obrnuto. Ja, a kakav bi to matica mi ilaze, šarao? Nikakva matica, morao bi se uzeti nabice na strug i obrace ponovo sve i onda se napravi druga. Kako se ovo na strugu napravi? To je... Ne znam, treba pitati ljude. Evo ga, green screen, da imamo šta radi gospodin. Aha. Green screen, iza ništa, ne vjerujem druga. Dobro, šta radi on? Zapričavate, sad gledaj ovo dol, nikad ne okreći glava od toga. Dobro, ovo je nešto. I sad će on to da okreće. I sad će to učiniti kao... Baš mu je dobar ovaj green screen iza. Treba ukrasti da mi imamo. Ovo Windows logo dobit će kopiju. Da, ovi maja ljude gubiju. Windows AliExpressa. S 4, ali stoje sa 6. Ja, umjesto da se okreće, izgleda kao da radi ovo, a u stvari se okreće. Znaš, ovdje on će sad zalijepi nešto čisto da bi dokazao tu svoju teoriju. Pa dobra, šta ti misliš, da si ti sad pametan, što si ti uzio ovku i zalijepio? Pa to može, to svako zna u radu. E, moj konje. Idi uzmi druže, motiku na leđa i uđi. Radi brkove te još iša. Druže, nema to gdjeva tvoj. Sram te isti bio glumiš, tu misliš da si nešto pametan ti. Čubre, jedno matoru. Kako bi ja ovakve sve, da ne kažem, pogazio. Dobro, drugar, znamo da se okreće, nisi ti jedini pametan. Skontali smo, dobro. Znamo, pa nismo mi glupi, druže. Do te mjeri, na 3 minuta možeš da nam... Dobro, ovo je dobra optička iluzija, ali... Bezi. Super, ali ništa ne valja. Super, ali ne valja. Ajde, ajde. Evo čovjek pločice slaži. Jaj, pa druže, treba tu ljepilo, ne možeš tako. Pravi taburej. Vjerovatno. Nije, pravi komod solić neki. Čekaj, ja vidim. Ču, pusti mene, pusti ja tamo šta pravi. Čekaj, ja vidim. A, znam šta pravi. Pravi taburej, ona jedan iz drugog što izlazi. Nije taburej. Gros je tu pravi. Električku stolicu pravi. Električku stolicu. Dobro, Dragane. Vidiš ti koliko je to kabla, kakva je tu elektronika da si ti. Vidiš, kao da niko je skontao, ono baci kabel, ti da ćeš tu. Ja, ti sjedneš tu i bam. Vidiš, kao si stavi, kao ja. Ođak pravi. Pa gdje je sunar? Kad se druži uguši, bit će treba prije. A, ovo je jednostranost, tako. A znam šta je ovo i sad će biti beskonačno. Ja idem ti efekat sama, ja. Ja, ovo je mnogo dobra ideja. Baš dobra stvar. To je jako. Ovo bi ja volio da imam. Ako budemo ikad radili, kao šaljete mi vaše stvari na adresu, pa može neko i ovo da pošalje. Da. Može i meni neko da pošalje, ako ću Ferrari, neko, ne mora to biti. Tu, Lamba, evo daj. Aha, nemaš ovo. Nestala zgrada. Ja, ovo pa je zapravo samo farba. Ja, nestala u stvari farba, od zgrade se pomiješala sa bojom neba. Oblaka, ja neba, ja. Možda je i ogledao.
novo neko. A nije, farba super. A, ja mislim da je ogledalo, tu bilo dobro kamen baciti samo. I da se sve popali, ima užitak, ništa lepše. Ovo može da se uradi. Zasvane, tu imeš, samo mole pojevate. Okrećite Beograd i pojevate. Ovo, ko u zavet, ono, od onog Gospaniju. Ali ovo inače jednodimenzionalno, nije zapravo ovako duboko, da, što je ploča. Samo je naš kraban, no, lijepo. I ti ovo zagledaš i zaspiš kao bijela lala, ljute zakolju. Zanimljivo, ide na sljedeći. Helikopter leti. O, ne radi se. Helikopter, loš green screen. Helikopter. A dobro, ovo je zapravo frame rate kamere, poistovjetio se sa brzinom okretanja. I onda izgleda dobro. A dobro, izgleda kao da je ono ubačena animacija. Sad nek ide, nećemo ga animirati, nek sam ide. Samo pa to koji igrčani, stari. Gdje ljudi nemaju marke, pa samo nek se nešto nabacao. Šta je ovo? Češalj, cuko. Puma. A, vidiš, znam to napravim. A ovo je, da, ovo isto. Da. A dobro, ovo je sve u principu na isti neki fazon. Ovo ja opet ću napraviti. A zar nije drajne lakše da se napravi u kompjuter? Ja, kako, nije lakše, skinješ druže, bus interneta, ubatiš, copy, paste, nek se rado muči. I onda se javi čovjek što se uzeo moje džubre, jedno je to pošalje plavu cover, ti odeš na sud, ljute, ošišaju, skinuti gaće, zguziti, nemaš marke posle, tako da ovo je bolje crta čuti, nema se niko tušma. Ti, šop te ulazi, radi se. Ma, radi čovjek, ovu pogon pravi. Evo ljudi neki, ona stoje, nešto, migle neke. A, kocka se okreće. Ovo je jako lijepo, zapravo jako lijepo. Mnogo dobro izgleda. Ovo traje mi da učite, mi napravimo, snimamo kao mi, zbog kocke, vamo, ljuda, šta. Pa je čovjek vozi biciklo ili biciklo čovjeka, šta je ovo? A ovo je trikonaj. Ja, BMX. Sve je to lijepo. Ja sam bio na ovom sadu. Ali ovo nisu iluzije koje nas zanimaju. Nas zanimaju iluzije ljudi, s parama neke. Znaš, kao ja tebi dojem ono ovako i sve zvuče kumara. Hoću to da znam da napravim. A ja hoću što vidim ljude, dođu ljudi na livadi gdje pričaju s nekim. To su iluzije, a ne ovo. To je iluzije, ne nikog. A čovjek svađa da supije koliko se svađa s nekim. Aha, ne nikog. Nikog, samo ono kamera snija iče, o bože, dragi, ovaj. Teži. After every lap, yeah. You have to reset the brain. Aj, prevedi na mentorovu. Posle svakog... kruga, ja. Znači, dobro. Posle svakog kruga mora da restartiš mozak. Dobro, ali ovo varijanta... Dobro, to su stepence kao od ozgo i od ozdo. Mislim, da. To je... Ovo, ma mislim, sam ništa impresivno. Vidiš da je, mislim... Pezeme, daj ljudi. Razumijem ovo, ali kao... Koliko ima stepenica? 4 stepenice, ili tako? Da. A da li su dole ili ka gore? Dole. Meni su gore. A meni je bolje. Viš da idu nao. Idu nao. Ma baš me briga, dajemo drugi video glupo kao noć. Evo cuko neki. Ja mislim da je u traktori. Šta je ovo neka voda? Kakav traktor ide ostrvo naopak. Ne, imaš ošće, ide ostrvo, zapravo ide rijeka samo. Nije, nego ide na čamcu, ja. Neko i snima. Da, ide na čamcu, a voda samo teče. A vidi kako voda ispred njega ide, znaš, stvarno izgleda kao da ide ostrvo. Iza, ovako nešto ima slično i kod nas, na Drinu, na kućica, na sred vode. Tratar, tamo, ja. Ali fora je ovde, šta ako? Šta? Neko prevozi migrante i sakrio čamac i sa od kartona naprave i pružio par drva. Svaka onda čamac. Ja da ga upatim, ja bih rekao, druže, evo ti ruka, vozi druže. Vozi koliko god hoćeš. Ima sve grance ti otvorene, evo ti moj pasoš, moja lična, vozi si. Nedimo, šta je ovo? Aha, evo, 4 puta, nije otkuda vrata. Ajmo. Ovo sam vidio, ovo mi je pao znači. Ma šta si vidio, Dragane Crni? Magnet je. Nije ovo magnet, ovo je ono kad se vode ukrštaju pa kad sjediš. Ma ja, magnetno polje neko nešto je. Nije, ovo je samo ide niz brdo i izgleda kuzbrdo. Vjerovatno, no, da. Sve je perspektiva. Tu je stvar perspektive. Onda vi mislite da su mi normalne iz naše perspektive, mi lude, to je strašno za pričat s ljudima. Dolazi komši, ja ću da uzem pištolj, stavim usta. Bacite subscribe, bolje vam bilo, da ne bile iluzije. Vidite našo, da mi ne bi ovo snimali iluzivno. Da snijamo neko, a niko ne gleda. Još snimamo. Gledaj koliko čovjek nacipa lopti, je normalno. Sklonite lopte, konje. Druže, pogubit ćeš posle pa ćeš plakat majice, ajde dalje. Ovo neki list. List! Šta je ovo? Zjeva list. Me oprosti. Buba. Onoga, yes, neka buba. Neka buba, sakrila se na lice. To je kamuflaža životinjska, to je evolucija jednostavno. A nije Photoshop? Nije Photoshop, ne pa, sigurno postoji neka ivaka. Ma, vjerojatno ispod sam. Dobro. Ne, pa kupica no. Kako se kamuflirala i to je tehnička i optička iluzija. Pa, no, čast. Ja mi možemo da se kamufliramo? Možemo. Mi smo snimali u Gillis Youth, to je bilo pa. Iskakao pred ljudi, dobro, neko nije nam... Pumparic uzeo i rokno. Neko nije napravio od glava pljeskavce. Da nismo bili kockasti, kao oni... U Sudjer Bob. Da. Evo dalje. Da nema, šta ovaj bat? Žena bez nogu, bože. A nije bilo... Nije bez nogu, stoji na vratima. O, kako stoji na vratima? Lako, sad će se samo krenuti ovaj, invertovat. Da. Pa stoji. Stoji na vratima žena. Pa da nije ona Spiderman, ne?
Ne, čekaj. Naš a, nije bolan, uzela vrata, slomila pa ostavila na podu. Da. I ovo je zid. A, znam šta je. A, ovo je fotomontaž. Ovo nije već optička iluzija, ovo je fotomontaž. Vjerojatno ima vezana, ima ono na sebi, ima lanac neki gore koji drži. I onda ona, a onda se u postprodukciji obriše. To je moje objašnjenje, ako neko ima, nek napiše u komentarima. Da su mi upravo ispali jako glupi. Ne, nismo mi ispali glupi, nego njoj treba egzorcizam. Vidiš da si demon zaposlila žena kuda pozdoma. Treba, jel bolje imati ovakvu ženu ili onu što smo gledali neki dan video, onaj što ona baca muže. Bude imati onu što diže. O, policija, a, je tu su dobre optičke iluzije, on iskoči i žbunja. Ovo ako je policajac. Aaaa, gledaj ovo. Šta ovo je radi? Pogazio liniju. Eto, dobro, ovo nije optička iluzija, ovo je fotomontaža. Ovo je bukvalno, dobar rating sam. Evo je ti si. Evo ako ja ulazim u lomba. Probudi se. Međutim, igračka. Da, ovo sam vidio iskoro. To je fotomontaža, ok. Svaka čast. I ovo isto znam šta je. Čekaj, iskoči ona, istra. Neću, ja to jaj. Da, kad se sjetim. E dobro, ovo, ajde, nećemo. Ovo su već fotomontaže, ovo neću da da gledamo zato što nisu baš optičke iluzije. Ono, brzo, ja... drugi video, brzo, braco! Neću. Neću. Pa idi ja ti. Sam s tim. Nemoj, izlazi, stani. Bože. A, vidiš, kao okreti se glava, no međutim opet. Zato a na koju se stranu okreći? Okreći se pa ovako. I ovako i ovako. Ja, zapravo... Ili ovako samo? Da, zapravo ja mislim da je da li, samo lijevo, to. Desno, 180 samo. Nije 180, ne okreći se pun krug. Ali samo tako izgleda, zato što je šuplja. Šuplja, da pa da. Ovako je naša glava, nema mozga, ne ništa. Samo se okreći. E, to je već bilo, ću ja da snimam glavu. I žena ovako na doktorca. Zove ljudi da vidi, ispa, to je moja glava, to je što je od mene uzio. Pa zato ste ovdje sve optička iluzija. Koga copyright lupit za ovu, koju glavu da uzimaju ovu kobilu, kobilju. Kobilja glava, evo ga. Vetrenjača. Vetrenjača. Evo ako je mene u glavi propuha, kao vetrenjač što imam. Pa šta je ovdje iluzija? Vjerovatno, ništa, ovo je neko greško, ne baci u šta je ovdje iluzija? Pa mora se okredat. Okreću se. Šta je iluzija? Ovdje neko ima iluziju u svojoj glavi da je to iluzija, a to zapravo nije iluzija, nego je zapravo iluzija njegovih. Vjerovatno neko od naših ljudi vam odšao. Narod, man tu naš narod vidio vjetrenjač pa kao iluzija, otkud vjetrenjače? Voda. A voda, a znam, ovo sam već jednom snimao. Vidio sam našto putalo. Ovo je dobra stvar, ja imam česnu WC-u koja ovako ide. Voda ukočena, ne znaš ili ide ili se zaledla. To se zove laminar flow. Ispravim meteor, ako grešim sad! Video dalje. Nije pelikan, aha. U origami neki. Tetovaža. Šta je ovo? Leptir. Ma kakav leptir, digitalni neki. Ne, ovo ništa. Ogledalo? Ovo je na poslu te sliše. Dizna. Kardan možda. Ha, dobro, ovo su ogledalca neka ništa. Ovo bilo lijep udar čekićem, pa da vidim. Ja, onda ćeš spat. Da, će se onda ogledati. Pa onda ti, druže, moj. Ne, će se onda ogledati. Nisam, evo ga u WC-u, a nije u muzeju. Aha, ovo je druže duhom bježi odavde kao džavo od krsta, viš da ste uvija kao zmija prisojki, ne? Ufati drugar, lopati udari to i bježi. Staj, bracu, šta se smiješ kao nisam. Bolje da baci bombu. Bombu i dođi, poli to, zovi i hođu i popaj i sve živo zovi da to... To je najbolje da se baci bomba odmah u lokal, da se pobjegne. E, ja sam mi je govorio, ljudi stalno pričaju kao kad je nešto ukljeno, treba zato ovog, treba zato onog. Šta ćeš zvat, uzmeš kašikaru kroz prozor, ubaciš. Da više niko ne uđe, bježi, pobjeći, idu pobjeći, svi, to se prosto rješava. Najbolje baciš bombu. Uvijek, ako imate problem s duhom, probajte da rešite, ako neće da sarađuju, samo kaži bomba, ili ona bomba. Nemojte da zovete popa, zovete ministarstvo unutrašnjih poslova ili vojsku. I da mi nera dođe, isfoče ljudi, ako ne pne bomba slučaj ući. Izdobaja. Idemo dalje. Zapravo voda ide ispod, a ti misliš da voda... Da? A, evo, glava ostala od cuke pokojnog, Bog da mu dušu prosti. Mačka ili pas? Cuka. A, mačka. Bo kakva mačka, na opa? Sve još šta piše iznad, da li je ovo mačka ili pas? A, ja mislim od cuke glava ostala. Ne, ali samo šarena. Cuk, neko baci u bombu u kuću, pa ostala glava sam, kobiđa. O bože, o bože, ili je cuk krenuo da bježi, pa ga ufatio muž. Aha, ne, pamira se, ako gledaš pažljivo kao... Ma šta se ne pomjera? Druže, meni se pomjera sve živo, kako da, ovo je, a, evo se pomjera više. Ne, da, ne pomjera se zapravo, već stoji. Sam mi ne boje, šta sad stoji? Stoji samo trepće i ti dobiješ epilepsiju i eto. Zapravo u crno, dobro. Srednjak, eto. Evo, kao Patrik, pa trljak onaj na glavu što ima. Eto, ostao, ko je unicorn? Mene uliči vrat na govanjice gore. Kako govanjice? Ej, zbog.
Vidiš da je to bušilca. Jao, a bilo dobro kad ljudi nemaju ruku, no ugradiš bore. Ja. A možda kad bude u budućnost, možda bude u robot iz Kine, šta je drugi dan, šta je sam. Ja, kao staneš brusilcu, kod te hiljada, ona iz Terminatora. Ima neko ime, ako ne, pa i sena dva. Ja, i razvališ to. Ali će ljudi da pljačkaju šta mi kapom kad to dođe. Evo, Ovo su zapravo ljudi. Da, ljudi zapravo i... Ovo je baš... Evo, ovo je baš istrenirano. Koreografija, ovo je bukvalno, ovo je koreografija. Opeo, novo, to, bam. Gledajte kako je moraju proći između drugih, to je baš... Op! Go! Ovo je baš lijepo. Savršeno, ovo je baš dobro. Ne, više, 25, to je to. To je to što se tiče današnjih videa. Hvala što ste gledali danas video do kraja. Bude neko napisao da smo glupi, bit će obrisan i blokiran. Zamolio bih vas da lajkujete danas video, da subscribeujete, da naručite majice, da naručite kape, da komentarišite, da podijelite s mamom, sa drugovima, da idete po školu, da vidite brat, gaj! Da se nosi panoji, da se piše, da se stavljaju linkove po grada, da se štampa, da se olijepi na bandere. Hvala što ste gledali danas video do kraja, naručite majice, kape i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao! Ovo opet komšija. Exactly, but boom.